Kakav je Lukas tada bio prema tebi? Pa šta znam, bio je toliko takav da nisam mogu da nasludim da će biti takav posle. Kakav je bio. Tako, otkud ja znam kakav je bio. Bio onako, uvek je bio, znaš, malo ono kao... problematičan u tom smislu, ali pozitivno u nekom smislu, ajde kažem. Jesi ga voleo kao prijatelj? Pa jesam, on je bio nestašan uvek, razumeš? Uvek sam gledao da mu budem neki glas savesti, ono. Ali to je jednostavno bilo nemoguće, on je tako kakav je i... Pa gde od svih žena nađe tvoju ženu? To pitaj njega. Pitaću ga, nego rekao, ajde... Pa ne znam, pusti me, joj, majko, mila. Ja ne znam, ne znam, stvar, čudni su to likovi, znaš. Čudni likovi, isti sam. Ne, meni je to toliko zanimljivo. Pa ne. Sigurno sam da je i gledalcima zanimljivo i sad čekam, reći ćeš nešto. Sigurno da ti neću ni pričati pretrano o tome. Ali to nisu pitanja za mene, tako da nisam ja njegovu ženu gledao. Jesi ti nekad pogledao? Ne, ja njegovu ženu nisam gledao. Čak više, i kad smo se čuli par puta preko toga, ona već ima drugi brak. Aha. Da. Ne znam šta bi tu s njom komentarisao. Vjerojatno ona je bila šokirana kao i ja, ali...